Dragi naši, dobro jutro. Dobro jutro, danas je 15. I kažeš ti nisam uzao hranu za mališu. I to sve, ali ja sam zaboravio i punjaču, to dobro. Eto ljudi, danas je 15. što je rekla moja uvažena supruga. 15.5. Tako je. I pitate se kam opet šećemo. Aaaa, šeće nam trepi dan. Evo ovako. Šalo se, idemo službeno. Jeste, mi smo postali... Idemo u gradsku stambenu komunalnu. Jeste. Da nam je čovjek iz neotuženog dijela za dugove neotužene predložio da damo da se razdvoji na dva suvlasnika. Tako je. Sve što spada pod gradsku stambenu komunalnu. Tako je. E sada. Ja da moram dati zahtjev tamo. Tako je. I onda će čovjek kad dođe vrijeme za to izaći. Tako. Sad za mjesec, za dva, sad ne znam, da. Ali kad dođe nomine red, čovjek će doći na adresu. E, sada, da ne mislite da nije to popraćeno tim poslom sa naše strane, to uvijek naš dragi i uvaženi gospodin odvjetnik poprati, što bi rekao moj prijatelj, poprati taj proces. Znači, ja sam mu dužan zakonski javiti stvari kad izađemo van, da je to problem riješen. Mogu WhatsAppom, mogu pozivom, ali i da ga stalno ne divkamo i ne ometamo, ja ću mu pustiti, što bi se rekao, WhatsApp poruku, da smo mi to riješili i da zna da se u tome nešto radi. A jučer kao, dobro to niste vidjeli, jučer smo bili u Zagrebačkom Holdingu, to ste vidjeli. Dobili smo novih 30 papira, znači dugovi i plaćeni dugovi. Znači odvjetnik nas je molio, ako je to ikako moguće, da se to njemu donese, pred oči, da mu se donese. Naravno, mi smo se odmah bacili na teren. Moja mama je pomogla što se tiče sina, da ne ide sin i tam s nama. Mali je ostao kod bake, danas ćemo ga toku dana pokupiti. I mali še ide s nama. E sada, po putu još moramo stati kod mog prijatelja, jer mi je nestalo ne WC papira, to ne, nego papir za printer. Eto, dragi HP printer, ja tebi želim sretan život, stvarno si mi ovih 3 dana pomogao i otplatio si samog sebe i stvarno odradio si posao gdje je meni zaštedio, zapravo nama zaštedio puno para. Ja da smo išli fotokopirao onu, pa bi to morali čekat, pa bi morali ovo, pa bi morali čekat kad nas pozove, pa bi morali ići, pa bi to morali nositi odvjetniku, pa bi to morali se vratiti doma i tako pobliže, tako daleko. Eto, mi kao što znate firmu imamo doma i vidjeli ste i panel i s njim ćemo se malo baviti, da, naravno putuje panel s nama i ne mora ove godine, jel i tamo ćemo imati isto snimanja kuhinje i svašta nešto, naravno ja ću se zabavljati sa malim, možda budemo imali bolju kuhinju pa ćemo moći i za vrijeme kuhanja biti ja i mališa u kadru. Ali to sve moramo vidjeti kakav nas apartman bude dočekao. Što se tiče auto sjedalice, to smo bili pričali. Znači, obavezne i dalje, naravno. Dobro, samo su sad ovako. Ako može sjediti na krilu, da sjedi na krilu, ali s obzirom da još on ne može čvrsto sjediti na krilu, mora auto sjedati. A eto, što se tiče auto sjedalice i toga, imamo je još uvijek i naravno budemo ovaj, kako se zove, tata će s njim sjediti za vrijeme putovanja, jer nekako sin je dosta vezan uz mene i nekako, ne znam, ima taj faktor da se smiri jako uz mene, više nego uz suprugu, a bože moj, takva se djeca.
Tako da, a zašto vam to pričam? Pričam vam zato, kad smo bili kod mog ujka u gostima, mali je bio nemiran i to ja sam ga uspio uspavat i bome, dok je moja ujna bila u crkvi i obavila neke stvari, mali je rad. No, dobro. Da, a vidiš da je čovjek. Tako da, eto, ja sam ga uspio spavat. Eto, ništa mi ne potisnuo. Da. A čini mi se da baš dalje se uspio. Ne, nego ga ih čisti. To ti je rutin. A čuj, godinu dana, dim, kiša i to sve mora i to čistiti, pogledati. To ti je kontrola, servis, kako god hoćeš. Tako da... I tako. Da. A sad... Idemo sad polako prema... Da. Najprije prema... Mislili smo malo ga uzet, ali kažem, sad idemo prema Robiju, jer nam je on trg, tamo iza trga odmah. A onda ćemo napraviti tako da onda se možemo vratiti preko glavnog kolodvora ili negdje po Mališu i vratiti se nazad i to sve, tako da... Ništa, najprije kod Robija pa u... Da, pa onda... Kako stavimo na komunalno pa da, po Mališu. Tako je. To će biti to. Možda evo. I kako nešto pričujem i zapravo. A, možda bi, da. Znamo pa da pođemo da povedemo. Pa i nemamo, imamo doma nešto da stađa. Da, eto, dečki su nam zaklonili semafor da vidim, nismo vidjeli da je zeleno. Ha. I tako, ali nema veze. Sve je to za ljude. I tako. Da, pričali smo malo i o svadbi. Biće svadba, ako Bog da, u 9. mjesecu. Malo se sad lakše diše, jer su dugovi pri kraju. Imamo još su ostala dva velika računa, a to su 428 eura i 339 i mislim da je još jedan veliki. Kako 339? 399 mislim da je 400. Da. I to je to. I 61. Da, a to je malo. To je ništa. To je ništa. Tako da, eto. To ćemo platiti i... I onda, to će biti ovaj razdvojeno. Da. E onda idemo u utjerivanje dugova. Reći ćemo odvjetniku da pokrene proces, da se neki dio ulove vrati. Jer tako je stanje kako je. Ne da se ja prijetim, nego zna se, ja mogu ženi sve račune poplaćat, što god, jer ipak je ona moja supruga i neću stiskati. Ali što se tiče dotične ispod nas, žao mi je, ali ne. Ne, ne, jer malo si gruba prema nama i ne, to tako ne ide. Nemoj se ljutiti, ali ne da ti ja želim nešto loše, živi svoj život i ne. Ja sa ljudima koji se inate i prijete, sa sudovima i sa svim ragovima, ne želim imati komunikaciji. Eto, tako da ja nisam tako nikad takav u životu bio niti će biti. Tako da su neki red mora biti. O njoj sad više razgovarati nećemo. Ne, samo sam rekao stvari kako znam da ako ljudi koji budu gledali ovaj video. No. Dobro. Okej. Okay. A zaspavim. Dobro. Onda mi vozimo. U miru. Da. Da, i to ćemo reći tako da, eto. Ne znam šta bi drugo čovjek... Ništa, dok se sve završi, onda ćete čuti izvještaj sad jedno vrijeme. Da. Kako smo ono rekli prije, nećemo ne, više sad pa sad ne zna se, ne. Ne, samo kažem da ljudi znaju o čemu se radi. I tako da... Eto. I o tome, dok se vodi... Spor nećemo pričati. Nećemo pričati o ničemu. Da. Što se toga spora tiče, dok se spor završi, onda ćemo reći ispor. Da, eto.
A mi idemo dalje u našu Savsku, mislim, mogli bi me tamo i zapustiti. Da. Čuj, sad ću ja pitati zaštitara jel ima koje radno mjesto. Tako je opet onaj stari gospodin značajnik. Koji? Pa onaj jedan značajnik, što je većinom uvijek dok dođemo. A dobro, vidjet ćemo. I tako, ljudeki, eto, malo ćemo vam pokazati grad iza nas i vidjet ćete da mi svugdje idemo zajedno i malac nekad naići s nama. A dobro, sad ovo je službeno, pa sad baš... A dobro, da. Da ga ne vozimo po različitim ustanovama. Da. Institucijama, zapravo, tomu još ne treba, za to još ne treba znati ništa. To će te kasnije znati sa 12-15 godina dok bude. Je, istina. Polako ćemo ga u te stvari uvoditi. Da. A sad dok... Ma, on je moj dobrica. Sad dok je djete, nek bude djete. Da, ma, on je moja dobrica. I ona prema... Ja sam najsretniji kad ja njega mogu zezati. Da. On je prema uzrastu, koliko je star, toliko može shvatiti. Kad bude 5-6 godina, onda će moći u dućan otići. Po nešto. Malo. Makar, znaš šta ću ja sa tebi iskreno. Kako stvari se dešavaju, čula si za onu malu i to. I to sve, ja ga samog neću ne puštiti. Zafučkajte to. Ili ćeš ti ići, ili baka, ili ja. Neko od nas troje se mora da... Znam, ali... Ne, neću, ne misliti. Ali napravit ćeš isto što su meni napravili. Što? Dok ne budeš bila barem... Ono, preko 12-13 godina ništa. Pa to... Kužiš, ja se bojim, nemoj se ljutit, ali ja ti kažem, ja ne bi mogao podnijeti. Ja ne bi mogao podnijeti Boga stvar da se Ivanu šta desi. Ne, bez uvrede. Pa dobro, napravit ćeš nešto sam. Goga, neću. Naravno da će on biti u spratnji mene. Ono, kak se kaže, iću iza njega, da vidim da je sve sretno se vratio kući. Kužiš? Mi u takvom svijetu živimo. A šta da ti se mali ne vrati doma? Šta bi onda tek napravila? Onda bi po meni pljuvala kak sam bio pravi. Mi u takvoj državi, ljube moja, živimo. To mora stati. Bez ljutnje. Bez ljutnje. Ja se nadam da se to neće dešavati i da to, ali gle, vidiš da ima i ljudi sa crnim kombijima i svašta. Oni još, njega se treba naučiti s kim smije komunicirati, s kim ne. A dobro, ko da? To ti govorim cijelo vrijeme. Tako da ono, to ti govorim cijelo vrijeme, to je tak kak je. Znaš? Kaj ljubo? Niš. Dobran, paparaca ispred nas. Ajmo. Ajde mladenko, daj. Pa gledaj semafor, sad. Pa dobro, čuću kad bude ovaj kalašnjikov proradio. A bude počeo pucati, znači moramo se sklanjati. I kad počne motorna pila, da pile i drva, tad mi krećemo. Da, da. Ovo je kako mi potječe na molitvu i nas normalno. Ovo što ovaj brosi kao kada papira. Jeste. Tako, ljudi moji dragi. Eto, mi idemo. Lagano se krećemo. Starudija od tramvaja, što bi oni neki rekli, je vis-a-vis nas. Jedno šta bi drugo.
život ti je ljubav i takav, ako se ne boriš i ako nisi svoj na svome, kažem, u svojom životu moraš imati... Sad ćemo imati, kako bi to nazvali, šta? To nije etažiranje, to je samo ovoga, razdvajanje. Da. Ali opet u jednu ruku ko... Čim će na svakog dolaziti njegove režije, to ti je već upakovalo to. Da. Tako. Čekaj, oni to... Da, snimaju, moraju snimati. Hvala. I treba reći da oni njoj službeni dopis pišali. Znaju oni šta. Tako da. Trebaju raditi, ne treba se njih učiti. Pa nismo mi jedini, valjda. Nemo dobio 100-200-200-200. Je, je. Tako da. Pa ne možemo ko ljudi raditi, onda ćemo tako. To ti je to. Ne znam što. Umremo ko ljudi, onda ćemo tako. Pa doćiš da ja sve reže plaćam, a neću. A što si ti onda? A čuj, gle, kad te ona iskorištavala, kad te je tražila da ideš tamo i tamo, kažem ti, ti si trebala lijepo otići, obratiti se u centar, u crkvu, nekome reći što ti se dešava u obitelji i da onda ta osoba s kojom komunicira s tobom da procijeni, da kaže ok, ona tebe sad je skužila i ona tebe iskorištava, ona ovo, ona ono, šta je dalje, idemo zajedno na policiju, idemo zajedno ovo, idemo zajedno ovo. I da ako ne možeš i ti neke stvari dokazati, da je dokaže neko drugi. Pa ako treba, predati ju na sud. Pa i to riješiti. Ne možeš ti. Ja tebi ne mogu nike stvari naređivati. Ja tebi mogu savjetovati. Čuj Boga, ovako. Ovo ti je dobro, ali moja pretpostavka je da bi ovo možda u ovoj tvojoj situaciji bilo ovo bolje. I to je jedno, ja tebe ne mogu iskoristiti. Druga je kad ja tebi pomažem u životu, ko za ove dugove. Aha, vidio sam dugove, ok, vidio sam tvoje financije, vidio sam da ne možeš to održavati, ok, ja imam malo više i u redu, ja ću ti pomoći. Znaš. To je mogla i ona. A ne, došla je u kuću i ona je sad počela šefovati. A ti si mogla iz svog stana izbaciti kad si god htjela. Pa čak i putem policije. Razumiješ, to su činjenice. Ne bude sretna da si ti htjela ugostiti isto nju i njezinu kćer, ali se zna šta je šta. Kužiš? Još i nisi ništa u kući naplaćivala. To je tvoj stan. Užiš, tako da neke stvari se znaju. Ja sad kažem, da se bude sad radila, sad nije naš problem. Pa nije, tako. Da se radila problemi, da bit će im službeni osob. Ali naravno. No, neće biti mi nevali. Neće i gospođu sviditi se i pozivam policiju. Da. A nek još jedanput policija dođe na lokaciju, gotovo. Da. Mislim da je već 3 ili 4 puta policija. Mislim da je 4 puta već bila policija, no. I da se nisu zapitali. A ne znam zašto. Bila je ono, 2 godine. Bila je sad 2 puta, 3 puta. Da, oko 4 puta je bila na toj policiji. A čuj. Ja ne znam što će biti. Kažem ti. Ne znam. Da se niko nije zapita po šta je s njom. Zašto toliko problem ima? Da. Zašto niko nije pretražio gdje je ta njezina obitelj?
Tako da, neke stvari, ne znam. Ma nećemo više o tom pričati. Imamo mi naše... Samo kažem za općenito. Takve priča ima i previše. Da. Ima je, da ima. Ima, ima. Tako, tako, da kažem, ne možeš ti na zelenu granu. Ko neće neke stvari shvatit, neće. Znači. Isto koji ona kad je gore živjela u onom smradu. Pa Bog te, kak si mogla biti gore smrdi, ono kad smo čistili, ono je bila katastrofa. Ono je bila katastrofa šta se dešava. Ne? Ono je bilo, a ja ne znam, i onda ona meni kaže, ja sam ovo, ja sam ono. Ja tebi ne vjerujem. Ti kad si došla gore, ti si trebala to očistiti. Onaj krevet pogledat, da li je on ispravan? Nije ispravan. On je bio pun prašina, ja onaj dan kad si ti bila sa našim sinom. Ja kad sam ga primio, Bog te, ko da sam udo vreću pjeska. On se je prašio, majke ti, ono, točno se vidjelo po zraku koliko ima prašine. I bio sam presretan što ti nisi tad bila gore, pa ti bi nastradala. Ti bi nastradala. Jabuka, ko te izgubio jabuke? Pa može biti, neko mi je pukla vrećka. Tako da kažem. Jeste baš lijepi jabuk. Budemo i sad i mi počeli kupovati. Tak da on. I to je to. Nema tu. Eto ljudi. Mi se pomalo približavamo krugu. Tako je. Hotel Jäger pa budemo. Taj problem zapravo ne u hotel sam kao hotel, nego u taj da. Prolaz. Tu je dućan. Da. Tako da... Eto ljudi, pomalo se približavamo prvoj trasi. Turim. Da. Aj pomahni se stojimo na... A nema biciklista, kaj? Što stavimo? Na svejedno, može ti bilo kad navičko? Ne može. Semafori. Trebao bi po zakonu sići za tu i prehodom. Ne? Ne, pa biciklistička staza. Pa mora sići po zakonu i gurat bicikl preko ceste. Ne. A mislim gdje je biciklistička staza, ne. Da ne. Ne. E pa, pročitaj zakon, ljubav. Tako piše u zakonu. Na svakom pješačkom prijelazu čovjek mora sići s bicikla i prehodati taj dio. I onda opet sjedne na bicikla i nastavlja svoje veliko putovanje. Znaš? Znaš što se zove pješački? Zato je pješački? Zato je biciklistička staza, ona se ima poruči bicikla. Pa to je da mogu se voziti po tome. Lepa. E. Malo ćemo jedan dan proučiti taj zakon pa ćeš vidjeti. Ja kad sam bio u klubu, moj bicikl, kad nam je policajac predavao ponašanje biciklista i na rizolu i na pločniku, kako god, i na, opet koga ti meni učiš. Ja ću sad na tuškanu na tramvaj, pa ti povuci po gasu. Kad nam je bio policajac, on je nama ispredavao. Znači, da li je bio pješački,
cijeli bio križanje, svaki biciklista bi trebao stići s bicikla i progurati bicikl. Ne znam zašto, ali eto. Malo mi je to ono nekak zakon zeznut, ali dobro, baš mi. Dobro, tam gdje nema biciklistički stazi. Ali meni nema logike da na nema svašta. Sjeti. Zašto policajac biciklistu na Rizolu zaustavlja? A ako nema biciklističke, jel ima logike? Nema, ima. Ako nema biciklističke, mora biti dole. A ne mora. Može voziti. E, ne može voziti, da. Ako je biciklističke, onda nema veze. Da, a ovi mu trube, koji meni kad su mi trubili i slali u Božima. I šta sada ja radim? Jan mi je čak izašao iz auta van i skoro se potupio sam. I šta sad? Nije biciklistička sada, to je ta... Ja, da, ali ja sam se, recimo kad sam išao prema Jarunu, nije bila biciklistička sada. Vozio sam se uz rub cestu. I šta, frajer mi je potrubio, ja mogu se zahvalim da sam mu se makao, on meni digne sva četiri, izađe van i počeo mi se bahatiti. I šta sad? Nikom ništa. Pa to je njegova pristojnost. Tako. Znaš, a to dok oni uvedu svugdje biciklističke staze, to samo našem gradonačelniku govore. Znaš, on bolje da nekaj radi i da se prošeće gradom i da počne raditi biciklističke staze. I onda on priča, pa ne može, ali... Izola ne može. Pa može poslati svoje djelatnike, da vide šta. Znaš, on se meni... Da bi naše ceste morale biti aleje, da bi morale biti biciklističke staze. A trebalo bi svašta, ali... Eto. A kako ćeš od ovakve ceste napraviti aleju, to ne možeš. Pa možeš izrupniti kako ima tamo na zelenom balu. Ima povučena traka. Crvena. Uz rup. I? Znači, da se. Sve se da kad se hoće. Tako da ono. Tako da ono, sve se može kad se hoće, a kad se neće ono, ko te šljivi. Koji joj šta grade. Njima je najlakše srušiti kuću, a to kad je recimo povijesna znamenitost ili nešto, oni samo protiv njih nemaju spasa. To je najlakše. Daj pusti kuću na miru, pa pogledaj ovo. Ja kad bih rekao da u Zagrebu je možda polovina kuće obnovljena od potresa, ne znam što bi čovjek rekao, ne znam. Stvarno ne znam. Ne znam. Negdje su stanari i sustanari. Da. Negdje su povijesne zgrade pa se mora puno dobiti. Jeste. Tako je, ljube, tako je. To ti je sve tako. Župni ulje, sve to kronimatrije. Povijesna. Pod konzervatorima. Pa evo, vidiš koliko je majka Božjelorska čekala papire da oni neke mogu. Da. Eto vidiš. Da. Je. Zagrijalo. Tak da ono, kažem ti. Tako je kak je i Bože mi, ne možeš ti. To, evo ide poštar, ma stvarno. Pa stvarno, ovo jadnik ima gora kolica nego kad imamo mi. Jebate živite. A ono to ima 5 kila stvarno.
A ljube, a kao mi igurimo, ja točno osjetim da me noge bole. Ja znam da ti imaš noge malo veće, ali nisam ti ja kriv. I onda kažeš boli te kičma. Kičma te mola boli da te neće. Daj, kad hodaš gradom, nigdje nemamo tempirane. Lijepo, miru, uživaj, malo razgledaj grad, pogledaj ovu bijelu kuću ispred nas. Divioj se, divi se šumi, drvetu, travi. Ako ja moram biti na 25 km na sat, onda stvarno. Eto ga, i sad ćeš... Sirenka se upalio. Tako je. Tako je, ljube, tako je. Crljenka. Tako je. Crljeni čovjek. Je. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak, ljube. Tak, tak. Evo, pola sata hodam. 31 i... Da. 33. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Je, je, pam, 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 pam. Ne, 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 ne. E, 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 e. Ne, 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 ne. A, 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 a. Ne, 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 ne. O, padra! Eto, vidjeli ste. Tako je. Mogli bi mi pred kamerom. Daj što je to. A vidiš da svi to rade. Još to javno objavljaju preko serija. Škripanje kreveta, ono. Da. Eto, ljudeki, mi pomalo idemo dalje. Približavamo se trgu. I tako. To je to. Uhaj, jahaj. Da, da. I sad ti vidiš koliko smo mi papira potrošili u ovih mjesec dana. Bilo je nekih 50 komada. Eto vidiš. Da. I koliko se to troši. I boja, i tinte, i... Pa dobro, bolje da se potrošili ili se... Pa bolje, da. Ali kad? Da. Zelja mi nešto nosi. Ha, dobro, šta sad? Ha, Bože moj. E, da. Surla, a? Surla. Daj, šur. Surla te zezam. Nisam slon. Jesi. Surla. Daj, šuti. Da, da. Sad kad dođemo doma, novi video ide na YouTube. Smontiranje. I to je to. Imamo mi video kako hoćeš. Samo pojačavamo. Da, da. Da čujem tambure, tambure će glas. Bogu majko isti. Tak je. Ali pa im dobila me. Pozitivno razgovor za ovaj. Nije, ali to opet... Šta? Šta je bilo čujem? Ma ništa. Odlišam nešto na klas. A da? Ne znam šta je bolje. A čuj, ako te boli kičma, a boli te, onda ti bolje da dobiš, ako bi to bilo moguće, 4 sata da odradiš negdje nekakav posao i zdravo. Znaš. Ovo je
dva, tri dana me, ono, kad je ovo promijenjivo vrijeme počela ova južina luda. A znam, ljube, znam. Znam, sve to meni jasno. Sve ti je to meni jasno. Sve. Može, može, ajde. Sve to meni jasno, ljubo moj. Ništa to ne je meni strano. Znaš. Sve je to meni okej. Tako da. Boli kiću, boli, da. Pogotovo kad si ti to istegnula, taj kralježak ili šta? Ne, nisam ja kralježak istegnula. Nek su meni ona tekućina koja podmazuje nekako je iscurila, nekako se istrošila. I to ta dva kralježka zadnja nemaju taj, tu tekućinu između sebe. Aha. I onda dok se uplješti to boli ko jarac. I onda je dobar mi je bio doktor. A kako prođe? Pa kažem, kad vrijeme prođe, onda prođe i to. Da. Na to se nasmija i dobro. A baš mi je dobar doktor. Ljube, ja ovdje ne trampam. Sorry. Jer ja ne mislim voditi rally po rezoru. Sorry, ali... Zvarno, nemoj se ljutit, ali... Ja ne mislim trčati. Nismo nije temperani danas, imaš, do 3 sata ćemo sve rokati. Nemoj se ljutit, ali tak je. Tako da, eto. Jer nema smisla da mi ide. Tako da, eto. Opa, opa. Znači. Sve se stiže. Ovi ti rade do 3, mi smo u 3 pomalci. Znači, nemam baš danas nešto što mora biti temperano. Tako da, kažem. Lijepo, hodaj. Šeći, uživaj, i to ti je to. To ti je to, ljubi moja. Znaš. Evo, za manje 40 minuta smo na trgu, evo, 38, 22. Doktor je koliko je tebi rekao, ja se sjećam, da ti nije rekao da ti moraš trčati po, nego da hodaš laganim hodom koliko od 5 do 10 km. A ovo kad ti trčiš i to, to je da ti stigneš za manje 10 km. Ti si više umoriš nego ne znam šta. I onda dođeš doma i veliš mi ja sam krepana. Jesi, krepana sam. Jer ti svoju snagu ne raspodijeliš na veliku kilometražu. Ti moraš snagu raspodijeliti tako da ju imaš za cijeli dan. I onda dođeš doma, uf, kičmo me boli, krepana sam. Krepana sam. Jer ja da hodam tvojim stopom, kak ti ideš, ja bi bio za 3 sata mrtav. Znaš, nema moj. To je tak. Zato se hoda polako, da uživaš šetnju. A ako misliš trčat, onda si podovi ili taksi ili trampi. Ja znam dok si ti bila sama i dok si radila, da si ti išla uvijek na knap. Da si uvijek trčala za autobusom i tramvajem.
I ti si to uvijek tako radila. Da nisi napravila ono, ne bi sad imala problema sa ovim dijelom, ne bi tražila lika, ne bi ni... Znaš, trebaš malo imati kočnice. Ti se u nekim stvarima jako brzo. Jako. Bez ljutnje. Ali nisam presrećavala cestu, ne, ja sa tebi autobusa. Iz autobusa, ti nemaš tražiti. Nisam išla iz autobusa, to ti govori. Nego od kud si išla? Autobus je neće tišao sa stanicu dok sam ja krenula. Ne znam, ljubi, ali uvijek se mora gledat, lijevo i desno. Znaš. Tako da on... Samo ja mislim da je možda to i tvoja ujina na mjestu. Ko se sad pravi luda. Ne znam. Ma ne vjerujem, pa ne... Oni su tada u Puli bili. Aha, telefoni, ja svašta. A ja znam. Ne mora biti, ali Bože moj. Znači... Polako, lijepo hodaj i uživaj. Nigdje neće mu zakasniti. Tak, da. Uživaj u snimanju. Eto, hoćeš videa, hoćeš malo centa na našem kanalu, onda snima, evo ga. Malo priče, evo ga. Pa šta da pričam, ti si sve ispričao. Nisam ja sve ispričao, imaš i ti materijala. Da. Pa, kažem, sve se više manje slažem s tobom. Pa znam, najlakše se sad sa mnom slagat, ali neke stvari samo moraš znati. Mislim, nisam ja tu da te ja sad učim pamet ili nešto. Ti si odrasla žena, imaš muža, imaš dijete i moraš samo neke stvari znati što je dobro, što nije dobro. Isto ko i ovo, kaj si ti dopustila da te u kući sobom neko upravlja. Imaš instituciju, mogla si čak da si otišla na centar. Oprostite, imate nekakvog psihologa, imamo. I onda reći, evo ja bi to i to, recite mi to i to, kako, jel to, ovo, ono. I da vidiš, svako bi ti pomogao, da li stavit, možda bi čak došli i to pogledat. Ko Jujna kad je uzela onog majstora i kaže on joj radi za 200 kuna, kad sam ja rekao da ja to ispod 1000 kuna tad ne bi radio, onda je gledao se. Pa znate, ali to pa ovako, nema to ovako, kad je posao u pitanju, nema. Čekaj, idemo tu preći van, jel vidiš da se ovo sve raskopali. Užiš? On joj za 200 kuna, tamo puši zid i provlači. Mislim, sorry, ali tako je kako, Bože moj. Ovi sam ovaj, sada se lakrepom na ovome jednom televizoru je neko nešto razbilo. A ima, da. Ili čeka osiguranje, ili nešto čeka. Znači. Goda je još jedan potres, pa da tu strma to majster. To majster. Ovo je iz Zagorja. Ovo je Zagorec, to se vidi. E, doće tebi potres kad budeš bio u tom stanu. Onda ćeš pjevat, aleluja, almeljulja. Onda ćeš ti pjevat, almeljulja, almeljulja.
ovaj komentar. Ak se čuje, volio bi da se čuje. Popratni zvukovi. Ovo, popratni. Nismo nikad snimali, to su popratni zvukovi. Da, da, da je. Čekaj, ajmo tu pre. Dobar dan. Evo ljudeki, malo smo napravili pauzu. Da, na našeg odvjetnika koji nam to sve vodi. I tako, evo, ja sam usput rekao da idemo to pokrenut. Tako da kad se vraćamo, ne moram ga ni zvati, ništa, on to zna. I on će to njoj, one papire koje vi niste vidjeli, poslati i sad će biti vesel. To me veseli. Da. Mislim, hvala tim me. Raketa. Mene to veseli. Ovaj, da, to je to. Mislim, tim raketa. Ne, to mi smo. Ajde, bako. Rukaj. Ajde, bako. Nemoj gledat. Ajde, bako. Ko bi rekao da bi mi stali noći? Kratke kose. Da. Pa ja tamo mislim njega mu poslat onaj audio zapis na WhatsAppu da je to sve iza nas, a evo. Sad me od toga. E sad. Joj, ovaj trk je koma. Dobro. Eto, zašto sam rekao da je trk koma. Yes. Jeste. Vidite, ta hitna. Naravno, uvijek mi je bitna. I to je to. Znaš zašto se zove hitna pomoć? Hitna, uvijek mi je bitna. Ha. Joj, mene. I tako, što je nastavljamo sad dalje, idemo po 100 komada pila za printer. Mislim da je neko 50, da ima, da nema 100. A vidjet ćemo kako ima. Vidjet ćemo kako ima. Ne, rekao je valjda. A vidjet ćemo sad kod njega. Šta on ima, šta on ima. I tako. Nadam se da mi nije, da nije otvoren paket bok to. I tako. A vidjet ćemo. Šta se vadi. Da. I tako, eto ljudi. Malo se. Opet nešto tvornički smanjivan, šta znaš? Pa ne znam, sad ćemo vidjeti. Eto, možemo se sad tu prestrojiti da vidimo li je tramvaj. Tramvaj ne ide. I tako, eto. Mi sve snimamo. I naši centice vrtu. O, pošto, pa viš, mogla si mi donijeti paket doma. Ja idem bez veze robio, a mogla je pošta 24 lijepo dofurati. Da, da. Da, da. Sad ćemo mi vidjeti što i kako. Ajde, skrij pomakni se, nemoj se ogledavati.
Eto moja supruga kako ide. O, gdje tu? Zeta, Cizeru. S motorkom. Evo nam ovih, kak se zove. Ovi svirači. Aj, ovaj se ne mogu sjetiti. Gdje si, ljube? Tu si, dobro. Da, da, zet. Kaj je bilo? Mi tamo kod ono radi, gdje ono tamo radi. Kole je na Jurišića. Popratni zvukovi. Je, svugdje se radi. Punom skalom, punom. Ne, nego njegov komentar mi je bio najbolji. Čiji? Od onog radnika jednog. O, je, brutalan. Dao Bog da se to čuje u kameru, to će li odmah metnuti u špice, ono. Pod sliku napišeš: dragi naši, to su popredni zvukovi od radnika. Na Jurišićima. E, ali ono u tom momentu, to da mi je rekao, sad prođi s kamerom, nešto ćeš čut, ja bi, to ne bi se moglo desiti. Gdje si mala? Ajde, gdje si mala, sanite sa strane. Čovječe, ljudi više ne znaju se ni ponašati, da im je 7 metara rizola ili pločnika, njima ne bi bilo dovoljno. Pa staneš sa strane ako hoćeš brbljati. A ne, Bog te, ko neke babe od 700 kila. No, tak se ponašaju ljudi, ja ne znam šta se s tim Zagrebom zbija. Nisi mala. A, nisi mala. Mala ti je, da ne kažem gdje. Deset. Ja bi tu ocrto trake. Ko auto šta imam? I gotovo. Ljudeki, vidimo se u idućem videu. U nastavku, tako. Evo ljudeki, nas opet digli smo... Papire? Papire, 500 komada. A, tramba, idemo sve. Eto ga. I mi nastavljamo dalje. Tako je. Pitate se kam sad idemo. Sad smo Babila i Babija. Naša druga destinacija je... Gradsko stambeno komunalno. Tako je. Idemo da predamo zahtjev za razdvajanje. Za razdvajanje rečija. Tako je. Njihovih. Da. To je to. I to je to. Idemo lijepo to rije. A Bože mi je. Ono. Ja ne znam kaj danas s tim ljudima. Ja nekog danas ne strepim nogom u guzicu, neće biti miro valjda. Pa to ljudi idu ispred tebe ko mutavi bez glave, ono.
Tako da on... Ja ne znam što je to. A ćemo mi malo u našoj kući uvest reda. Da. Sad kažem, sve to polako riješimo. I onda ćemo... I onda možemo mi na dva mjesta negdje odplahirati. Jeste. Jeste. To imamo na dva mjesta. A bilo gdje, ne kažem ma je, to, tako da. Tvoje mami možemo bilo gdje, mislim na dva mjeseca ne možemo. Jedino tvoje mami ili ujako možemo, ali ne možemo ovako negdje da budemo, da to trebamo, to bi nas koštalo jako puno. A čuj, kad bi se pojavili neki sponzori, gledaj, zašto? Kad bi htjela Plitvice sudjelovati to, mi bi njima pružili takvu reklamu da svijet nije vidio, ipak imamo taj naš kanal i to sve, i, ali kad neće niko, to je toliki, kažem ti, toliki je bezobrazluk nastao u ovoj Hrvatskoj, da niko nikom neće ono, pomoć, nego svi gledaju. Kad bi neki s televizije, onda bi odmah trčali za nami. Da. Da sam ja Dalibor Petko ili Nive Celsius, okej, ja nemam niš protiv njih, oni su super meni likovi, ja, ono, sve to okej, ali kužiš. Svi sad samo gledaju, svi samo gledaju na pare i na pare i na... A niko ne gleda da ti... Svi gledaju na kvantitetu, a niko na kvalitetu. Da. Ej! Gordana, gledaj kam ide. Kužiš, tako da... Niko ne gleda ono... Aha, ja njemu mogu pomoć, idem ja njemu pomoć, ne. Nego gledaj, koliko prvo imate pratitelja. To je naj... Koliko su gledani videi. Ono, to je najbitniji kamer. Biti 2 miliona gledan video, a pratitelja može imamo 2000. Da. I to ti nikad nije... Nikad nije ono. Nikad nije ovo da... A to kaj mi recimo snimamo... Realno, znači ništa ne izmišljavamo, nego snimaš realnost života da netko vidi šta se dešava oko nas, oko tebe, oko njega, oko ne znam koga. Ono, niko to ne cijeni. Tako da kažem, da je toliko ono, ne znam. Ne znam šta bi čovjek više rekao. Da. To ti je ono. Ne znam. Kad ne znaš kako ćeš i šta ćeš. Ne znam, ja kažem, to je tako ono... I onda ti kažeš, moraš biti dobar, moraš ovo, moraš ono, da, prema nekome. Ja sam rekao, kod mene je sad drugačiji moto. Ja ću pomagat onoj osobi koja je pomagala meni. Koja je bila tad uz nas kad je trebala. Pomagat ću tebi, bila si u onim trenucima sa mnom kad mi je bilo najpotrebnije. Ja sam tebi pomagao kad je tebi bilo najpotrebnije. I to je, tako će se nositi. Znači, ako ti meni budeš kao čovjek čovjeku pomogla, ja ću tebi vratit puno. Koji je ovaj ispod nas? Ona se tu s nama bahati i to, a ne zna da je ona šta ona plaća. Ona samo ako plaća svoj plin, niš drugo. I ona se bahati. Nema više bahati. Ani ne može joj čitati ništa kad je na mrtvoj osobi. Da. I onda, ono, ne znam, jednostavno, nema više. Neće to biti tako kak je ona zamislila. Sad će biti po mome. Ne, sad će biti po zakonu. Da. I trebalo bi reći odvjetniku sad kad bude to, ne, sad nema. Pola idemo na sve. Nije dala ni lipa. Neki ona. To, ali...
Zašto? Ja sam dao punu cijenu i sada primim pola nazad. Ne. Zašto? Puna cijena. E pa, kako sad? Znači. Mislim, nije stvar u tih 1000 što ću izgubit, ali stvar u tome, budi čovjek. Ajmo se dogovoriti o nekim stvarima. Ajmo ovo, ajmo ono, ajde. Ako vi znate to bolje od mene, odite vi. Ja ću kad oni dođu, to vas pokriti, ja ću to potpisati. Ovo, ono, ne. Da još trepiš kako, šta će biti. Da. A ne, mi ko budala hodom. Dobro, meni tim bolje, snijam za kanal. Boli me briga. Danas, sutra kad se neko zapita, evo ja snimku imam. Da smo išli. Ja imam snimku da smo išli. Pa ćeš se ti na YouTube zapitati. Zašto druga suvlasnica nije išla? Zašto ovo, zašto? Eto. Ja kažem, ne znam šta bi čovjek više na to sve rekao, ali Bože moj. Da, sad idemo odmah oko kruga. U prvi dio. Dobro, dobro, znam, pa bija sam. Ne govorim ja o... Dobro, okej. Dobro. Ti su šalteri, da uložbiramo zahtjev za to. Da. Da. Tako da ne. Ne znam šta bi će ovdje. A i država bi trebala poigu. Vidjet, aha, šta se zbiva s tom kućom. Nije, nema vlasnika, nema ovoga, nema onoga. To je trebalo riješiti. A ne da ti moraš uvijek sam politi. Isto to što su ono zeznali, pa su susjedo izbrisali, a mene opisali. Kut. Pa to je... Godinama je bilo... Ne, navodno da sam ja bila upisana na njihovo. Dok je nakon moje ostavinske, nakon ove ostavinske, da se poslije mame bila nešto krivo upisao. Ma. Ne znam ništa bi čuo. E sad. Kako je mogo tako krivo upisat, nije mi ostavio. Makar niko više na ništa ne pazi. Za njega, ono je teško. Tako da on. To je tako, šta možeš? Tako je, kako je i Bože moj. To je tako. Ne mreš ti drugačije to riješi. To su... Ja. Gdje si Goga? Pa čekaj malo. Pa ja ti dajem mjesto, kaj sad? Ne znam, tu sam. Idem tamo do kraja, pa desno. Tako da... Pa ne mogu, nisam mogu odpesat reći. Pa dobro. Samo sam se zabrinio. Tako da on. Eto ljude, kje prolazimo. Pored HNK. Samo sve pokosili na friško. Evo, prolazimo pored našeg HNK. Evo ga. Jedna lijepa znamenitost. Kako su izrezali zemlju u obliku ovoga. I za cvijeće da se može. Da. Evo. U vazu. Jeste, evo ga. HNK, ljudeki. Lijepo cvijeće posadio zvinjac. Da. Eto. Eto ga, HNK. Kaže, u petak imamo onaj... Da. Ili je subotu. U petak, u četvrtak ti je goljak. Onda ću baš ako bude... taj profesor... Ja vidjet ćemo koja je, mislim da je jedna moja draga profačica tamo. Onda ću baš pitati. Ja mislim da je jedna profa.
i pretpostavljam da će vrtit ponovo onaj naš projekt, ali nisam siguran, a poslije su biljke vedene uz folk i kulturu, pretpostavljam da će ga drapat. Tako da. Eto, ljudi, sutra se ide u centar Goljak. Tako da mi imamo... A sutra je 16. Ja govorim 16. Jer sad smo počeli govoriti datume. Da, danas je 15. Tako da se zna kad je šta izlazilo. Kad, Bože, kad je šta bilo, kad je šta bilo snimljeno. Nekad izađe i to ide po redu. Tako je. Nekad ako imamo viška videa i zapust, stavimo video da izađe. Da. To ste možda do sad već primijetili. Ako nemamo, onda ide jedan. Čak sad mislim da imamo dosta videa, pa ću pucati preko vikenda. Tako da. Da nam jako malo fali do 1000, a onda ide proslava. Nekako. Za 1000 video. I sad ja ne mogu vjerovati da mi imamo već 1000 video. Eto. Ja. Kako mi od svega napravimo, od ničega napravimo nešto? Od pečenih jaja napravim ručak. Ma ne, mislim da... Pa zato ti kažem, od pečenog jaja napravimo ručak, to ti kažem. Da. Od ničega. Da. Hajde, što... Evo se razvuklo. Aha. Znači ja to ovak primit. Tako je. Pitate se što moja supruga nosi, papir. Nosim papir za printer, 500 komada. Jeste. Tako da imamo... Zaliku papira. Da. I tako. Sad ću vam opet pokazati gdje se mi opet nalazimo i onda ja ulazim sa svojom suprugom unutra. I to je to. Da. Eto. Eto ljudi, aki vidimo se u idućem videu. Mogu bi nas kako smo tu bili za posljednice. Pa kaži mi ja, da. A, da, mi prekretujemo. Šta me briga. Evo. Evo, ljudeki, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi naši, mi smo riješili. Da. Ne vidi se. Nema, ne piše samo po bojama, to moraš pisati brojevo. Ne vidi se adresa. To je taj, pa ne moram, evo ga. Da. Da dobijete, da zamolite da... Da. I sad ćemo mi što ću ti dalje. I to je to. I Ljube, znaš kaj ima novoga? Pogleda sam video. Pogleda sam i radnik se tako dobro čuje. Al brutalno. Lik se tako odlično čuje. Ko da sam mu dobacio mikrofon. Eto moraš ostaviti. To su popratni zvukovi. Jasno. Hoćeš sad slikati ili ću ja slikati dok dođemo doma i poslat odvjetnik od odvjetnik ima dobro. Dokaz da smo bili. Budemo, budemo. Budemo to sve slikali. Eto ljudi, mi smo za sada... E, znam šta je. Kaj? Joj, majko mila. Šta je bilo? Počela se torbica krvati. Da vidim. Da. Probaj. Da.
Čekaj malo zupce jednu, moram... Uspjela sam. Sad samo polako da ne potrgaš i sve će biti. Gledeš na početak, probaj. Sad je oni svi po rampi, evo vidite kaj mam da ga radi. Čekaj, ovako ćemo malo... to je opet se otvorilo. Polako. Evo gledajte. Opet moram otvoriti ovak. Da. Da ispravim zupce da može proći, evo ga. Evo ga. Ispravila sam, nisam do kraja. Čujete, ti si prava što ide. Dobro. Tako. Popravila sam torbicu. E, pa ti si prava šnajderica pobjeg. Znači, ja imam ženu šnajderica. I sad se ja brinem di ću ja svako radi za svadbu. Ja evo, pored mene je majstor za svako. Da. Da, lako je dok se daju zupci. A, zezam se malo. Ne, kažem, lako je dok se zupci daju po ispravi. A da je nešto puklo ili nešto, ne bi ništa moglo. Da. Morala bi... Istina, istina. Eto, ljudiki, mi smo svoj posao obavili. I... Pročitaj, a štampala sam ti slovo. Pa čekaj malo. Moram potpis ovih, većinom svugdje, potpis traže da se potpišeš kao na što ti piše na osobno. Da, istina. Ne mogu drugačije potpisati nego što mi piše na osobno potpis. A gle, ako dođu razdvojeno, tim bolje, samo ne moram ništa. Onda, kaj, ne dolaze, ti si ostalo... Ne, mislim da dolazi kao do, ona je rekla doći će, ali mislim da mora doći čovjek da još jedan put to premijeri sve. Da mi je pitala da garaže imamo, vidi u kompjuteru da garaže imamo, ja kažem da garaže imamo. Tako da ovoga... Da, da. Dvije samo, ne znam točno koliko su veli. Je, sad će imat ona i tu režiju na sebi. Jesi ti predala, on je to pira suglašnje. Jesam. Odlično. Tak treba. Idemo. Sad ću pismo. Kaj da se potvarama sad vlog ili kaj? Pa, možemo, da. Eto, ljudeki, supruga ga dotvara. Evo, mi smo sve obavili što smo trebali, vidjeli ste cijeli vlog. Tu završavamo kod kazališta ili ti da na trgu doktora Franje Tužmana. To jest, ne, Bože, Republike Hrvatske, tivo sam rekla. Da. To je malo niže. Na trgu Republike Hrvatske pred kazalištem završavamo vlog. I to je to, eto. I mi se vidimo u idućem videu. Vidimo se u idućem videu, a da ta share, like i sve ostalo. I sve ostalo. Da. Pozdrav. Eto, pozdrav.